upravo ovo sada što radimo, ovo sa klincima, a to je ono što mora da ga od malena naučiš, a to je jedna disciplina razmišljanje o tom sportu kojim se bavi, evo pričamo trenutno o fudbalu. Pozdrav ljudi, nastavljamo da obilazimo srpske klubove. Trenutno smo u opštini Žitište, inače i mesto Žitište, popularno po Piletu. Pilefest je ovde jedna od glavnih manifestacija koja naravno morate doći leti da biste obišli. U ovom mestu je nekad bila kompanija Agroživ koja je zapošljavala veliki broj stanovnika. Trenutno je situacija malo drugačija, ali možda jedan od najvećih simbola ovog mesta je upravo ova statua Rocky Balboa. Možete vidjeti ogromno, ja mislim 5 i nešto metara da je visoka i statua koja je izazvala dosta komentara. Bilo je ljudi koji su osuđivali što stavljaju jednog Rokija, možeš misliti, to je neki filmski lik, pa i da kažemo koliko je upečatljiv ili nije. Međutim, njegov osnivač je rekao, želeli smo da privučemo pažnju na selo, želeli smo da nateramo ljude da dođu u Žitište, pogledaju ovu statuu, a i jedan simbol je jako bitan. Ako ste gledali Rokija, a siguran sam da jeste, izdržljivost, upornost i strajnost. U svakom slučaju uspeli su da privuku pažnju, bilo je komentara na svim društvenim mrežama, forumima, čak i na lokalnim televizijama, pa i sa nacionalnom frekvencijom. Na kraju je jedna kanadska televizija snimila dokumentarni prilog upravo o ovoj statui i o ovom mestu, a i sam Sylvester Stallone je na svojim profilima objavio da mu je jako drago što je eto, nekog uspio da motiviše i da je taj njegov filmski klip napravio takav. Za mene se nalazi škola, u školi se nalazi hala u kojoj se igra basket. Imaju pristojan košarkaški klub, a iza ovog objekta nalazi se stadion fudbalskog kluba Begej. Nosi naziv Begej kao što je se nekad zvalo i ovo mesto. U onom pravcu fudbalski klub Begej, da vidimo kako se finansiraju, kako stoje, trenutno su u zoni, koje su im ambicije i gde sebe vide kroz par godina. Pravac ovom putanjom na stadion. Marko, hvala što ste nas primili. Fudbalski klub Begej, u kojoj ste ligi, koji su vam planovi? Vojvođanska grupa Istok. Ove nedelje sledeće treba da ima skupštinu. Ja lično kao trener nisam još ništa konkretno odlučio šta ću. Klub treba da se reorganizuje, napravi neke pomake u vezi organizacije i svega ostalog, što će verovatno skupština omogućiti sledeće nedelje, pa će se onda ti detalji verovatno utanačiti. Jasno. Pretpostavljam da ove godine opstanak glavni. Po ove godine je bilo mnogo grešaka kod dovođenja igrača, tako da i sam snosim deo krivice. Neki igrači nisu opravdali očekivanja, pogotovo i mlađi su izašli u neki plan. Ne bojim se, bez obzira ko bude radio ovde, da li ja, da li neko drugi, u perspektivi, ako skupština napravi pravu priču u organizaciji kluba i svega ostalog, mislim da bi Begej, koji ima dugu tradiciju i sve ostalo, sigurno ostoji, treba biti negde među 8 ekipa. Najljuči rival kluba je? Žitište. Žitište. Kako to da objasnimo? Pa, objasnit ćemo lepo, jer u ovoj priči gde sport protežiramo kao nešto gde omladina treba da se bavi sportom, da pobegne od ovog onog, ne vidim tu širinu ljudi, ni spektar ljudi koji će pomoći to da odrade. A svi su u jednom momentu toliko pametni da mogu pričati i organizaciji, dece, i organizaciji kluba, i organizaciji reprezentacije, a inače suštinu ne znaju, dolaze u neku priču, sve je lepo dok neko tamo nešto odrađuje. A realno gledajući, jako mala pomoć svih tih, jer to je nešto što treba da funkcioniše na nivou svih mesta, da se organizuje, da se napravi, da bi deca
ne samo fudbal, nego sport, ali pošto je fudbal najmasovniji, znači skupilo se na neke stadione terena, a ne da imamo u jednom mjestu dva kluba ili dva, ne znam nija čega, mi imamo problem da jedan sastavimo kako treba da radi. Ništa, hvala vam puno. I vam. Slobodane, bivši reprezentativac, trenutno u ulozi kreiranja nekih novih, mladih talenata. Kakav je plan u fudbalskom klubu BG? Pa u razgovoru sa ljudima koji trenutno vode klub, došli smo do dogovora da se animiraju deca ovdje iz Žitišta i okolnih mjesta, da se odvoje od onoga zla. To je ova moderna tehnologija, telefoni i ostalo. Da se bave sportom, da žive po nekim pravilima koji će ih čekati u životu. Čak i ovaj fudbal se igra po nekim određenim pravilima sa disciplinom koji ih stvarno čeka u normalnom životu. A koliko imate kategorija, koliko imate đaka? Pa kategorije su od 2008. do 2015. Sada trenutno ne znam koliko ih ima. Vidjet ćemo da omasovimo to, da to bude onako kako treba. Iz vašeg ugla, evo da malo odemo u digresiju, dosta se priča kako naša reprezentacija nema bekove. Koliko je teško sada napraviti jedan kadar sa takvim pravcem? Da li možeš da napraviš beka ukoliko želiš ili prosto svaki dečak je posebna priča za sebe? Mislim, teška priča. Prvo, skloni smo da sami sebi dajemo neke epitete da smo mi najbolji, da smo mi vrhunski, da smo mi ovo, da smo mi ono. Upravo ovo sada što radimo, ovo sa klincima. A to je ono što mora da ga od malena naučiš. A to je jedna disciplina razmišljanje o tom sportu kojim se bavi. Evo pričamo trenutno o fudbalu. Znači, da on bude u jednom trenažnom procesu od rane kategorije, da bi mogao da ispliva kao jedan pravi profesionalac i kao pravi prvotimac. Od tada, pa vidite i sami da u svetu, ajde ta Ajaxova škola, jasno, kao najbolja, pa je pitanje od kad treba da se bave, pa imaju vrhunske trenere koji ih treniraju do te selekcije kada dođe do prvog tima. Koja je neka strategija? Da li klub planira da se bukvalno bazira na mladom kadru? U razgovoru koliko smo pričali, to je bilo i normalno. Jer imamo jedan paradoks da sada po mestima igra jako puno, da kažem, stranaca. Stranaci kada dođeš iz bilo kog drugog mesta, kada nisi iz svog mesta. Moj princip je da niko ne može da brani kuću bolje od vas samih. Znači, ako ste iz tog mesta i vašu kuću ne može niko da brani neki stranac, on će jednog trenutka da odustane. Vi koji ste iz tog mesta i ako je to vaša kuća, pa naravno da ćete vi dati život da je odbranite. E, to je sad jedan princip koji treba da ovi momci koji sada, sa kojima treba da se radi, da prođu sve te kategorije i dođu do prvog tima. To je neka osnovna zamisa ovako. Super. Hvala vam puno. Hvala vam. Fudbalski klub BG iz Žitišta, osnovan 1930. godine, trenutno proživljavaju neke teške momente. Ostali su bez trenera, bore se za opstanak. Međutim, iz sjajnog su mesta, da je glavni simbol Rocky. Da li će krenuti njegovim stopama, uspjeti da se podignu iz pepela, da se reorganizuju i krenu napred. Definitivno, opština Žitište zaslužuje klub koji će se boriti u četvrtom rangu takmičenja i gdje će meštani imati prilike da dolaze redovno i da uživaju u fudbalu. Kako se vama svide ovaj klub, napišite u komentaru, a mi se uskoro vidimo sa nekog novog stadiona. Pozdrav ljudi!